Jeste slušali prethodni razgovor? Evo, možete odmah kažete na čije ste strane. Djelimično. Ja sam uvijek pola-pola, 50-50, tako da... I vi ste umereni po Boško, jao. Daj, zomite Željka, molim. Da, da. E, zašto? Pa, ajmo, Željko, to je 2-2 onda, da. Da. Evo, bio si i na čelu određenih kluba, bio si i u sportskom dresu, bio si sa svih strana ovog sporta, ga razumeš. I ti sad gledaš inače tu utakmicu i vidiš i rezultat i na kraju sebi kažeš svoje okolini šta. Ostaje žal negdje, sigurno. Sigurno posle negdje, ajde, to li tako, što kažu, negdje tako blizu, tako daleko. Dugo sam u fudbalu i u sportu generalno i kao igrač i prošao sve reprezentativne selekcije. Posle sam radio u Fudbalskom savezu kao koordinator mlađih selekcija i sad kao fudbalski trener i ne volim da se pozivam na sreću u fudbalu. U sreću treba zaslužiti. Očigledno da nam je nešto malo falilo, ali žal ostaje sigurno što možda taj jedan gol, ali ako sve oduzmemo, saberemo, to je to, to je naša realnost, treba izvući pouke, napraviti pravu strategiju. Jednostavno ljudi koji rade u savezu treba da sagledaju stvari realno i svi mi koji radimo u fudbalu negdje da pomognemo da sljedeće takmičenje budemo bolji, budemo uspešniji, to je jedini put. Pa to je poenta ovih razloga, ne sa kritike radi i to pukovnici posle bitke, nego prosto, ako mene plaši da ako kažem pa eto, futbol, pa jao, baš nam je žao, da onda ne može iz tog stava ništa ni da se promeni, samo zbog toga, a definitivno nešto treba se promeni. Pa, gledajte, realno pričam ono što mislim, sam odlazak na Evropsko prvenstvo je veliki uspeh. Svetsko prvenstvo, Evropsko prvenstvo, imamo, dobro je što, ok, pričamo posle 24 godine, ali tako, odlazak na Evropsko prvenstvo, postoji sad neki kontinuitet odlaska na veliko takmičenje, ali kad dođeš na to takmičenje, očekuješ da napraviš neki rezultat. Definitivno nismo uspeli ono što smo negde zacrtali, znamo i da su ljudi iz saveze. Vidiš, ja potpuno idem sa druge strane, ali hoću da razumem, što nismo uspeli? Pa znate... Imali smo i igrače, pa imamo i selektora, pa imamo i znanje, imamo i način. Što nismo uspeli? Šta je falilo? Pa gledajte, možda mi nekad nismo objektivni što se tiče naše reprezentacije i drugi igraju fudbal. Ako pričamo juče o Danskoj, mi pričamo o našim igračima da igraju u velikim evropskim klubovima i Danci igraju još u boljim klubovima. Tako, imamo jednog Eriksena koji igra u Manchester Unitedu. Hvala ti što si došao, stvarno da i ono čuje nešto sa druge. Imamo Kristensena koji igra u Barceloni, najvećim evropskim klubovima. Jednostavno i ti momci igraju fudbal. Sve to stoji. Ne, nemojte vi mene pogrešno shvatiti, ni ti bole. Ja stvarno se slažem u tom delu. Ja sam gledala utakmicu ponosno. Igrali su, davali su sve od sebe. Sve to, nego mislim da ako ne čačkamo šta fali, da prosto se ništa neće promeniti i onda ćemo opet za 27 godina ići na neko veliko takmičenje. To je moj polazište, moj ugao. Ako ne analiziramo i ne gledamo... ovo je super, a ovo su greške i ove su greške nastale najverovatnije zbog ovega i onoga, prosto mislim da ne treba da se uljuljkavamo u tome u stvarima koje su dobre, treba da se ponosimo, ali ne da se u njima uljuljkamo, pokrijemo ćebetom preko glave i čekamo da se desi nešto samo od sebe. Pa generalno, ja mislim da mi u nekom narednom periodu treba sve stvari stručno da analiziramo, pogotovo ljudi u savezu, da izvuku, da ne ostanemo na onome kao izvućemo pouke, ne izvučemo ništa. Suština je da mi sljedeće takmičenje dolazi na svjetsko prvenstvo, imamo Ligu nacija, da se mi opet plasiramo i kvalifikujemo. Šta je potrebno? Mislim da je potrebna sveža krv, da su potrebni mlađi igrači, brži igrači koji mogu da prate intenzitet takmičenja i sigurno da imamo budućnost. Imamo mlađe reprezentativne selekcije, imamo dosta mladih igrača, kvalitetnih igrača. Malo je kad smo pričali i gospodin Okuka kaže, a kada ovi odu, onda ćemo tek biti u problemu sa mlađima. Pa ja se ne slažem zato što sam 3 godine radio u sistemu Fudbalskog saveza Srbije kao koordinator mlađih selekcija. Mi imamo, pre 2 godine smo bili u polufinalu Evropskog prvenstva sa U17 selekcijom. Prošle godine smo sa U17 selekcijom došli do 4. finala Evropskog prvenstva. Ove godine smo sa U17 selekcijom isto došli do polufinala Evropskog prvenstva. Samo negde treba toj deci koja su jako i ekstra talentovana da posvetimo pažnju, da verujemo u njih. Objasni mi se to. Šta se desi?
sa 17 godina mi dođemo od četvrtfinala, polufinala, i onda dođe velika reprezentacija i ne možemo ni da se približimo tim velikim rezultatima tih mladih ljudi. Pa to je jako, jako, jako kompleksna stvar, fudbal, sad ako pričamo o svim stvarima, reprezentacija, klubovi, to je sve usko povezano. Mi pričamo, sad ste pričali tako o jednom Jamalu. Ja sam prošle godine bio na Evropskom prvenstvu za kadete koje se održavalo u Mađarskoj. Ovom od 16 godina pričaš? Tako je, dečaku koji sad igrali smo proti Španije 1-1. Jamal igrao tu utakmicu, videlo se da je ekstra talentovan igrač, ali i mi imamo ekstra talentovan igrač. Samo treba da verujemo u tu decu. Problem je što naši dečaci kad dođu u seniorski fudbal, oni ne igraju. Imamo sad, na primjer, reprezentaciju Turske, gde imamo jednog Ardu Gulera koji je pre dve godine isto igrao u kvalifikacijama za odlazak na Evropsko prvenstvo do 17 godina. Kenan Yildiz, takođe, igrač Juventusa koji igra ova reprezentacija Turske. Mi imamo naše dečake koji uđu u klubove, pričamo o seniorskom fudbalu, i oni se bukvalno 6 meseci izgube. E, to je sad pitanje i za nas, i za struku, ja govorim i za nas trenere, i za ljude koji vode fudbal, da se uključimo na toj deci, damo podršku, da im pomognemo, da bi sutra imali igrača za reprezentaciju. A šta je prava podrška, to? Da ih bacate u vatru? Ne da ih bacamo u vatru, ako je neko ekstra talentovan. Pa daj da mu damo podršku da sve uradimo, da on dođe na veliku scenu, da igra za reprezentaciju Srbije. A ne da dođemo u situaciju, evo dajem vam primjer, pre dve godine na tom Evropskom prvenstvu Jovan Milošević, koji je bio najbolji strelac tog Evropskog prvenstva za kadete, on posle toga godinu dana ne igra fudbal. Ja ne znam gde je taj dečak, otišao je negde u Nemačku, ali jednostavno nema dobar put. Daj da mu damo podršku, da ima jedan dobar rad, kvalitetan rad, da se uključe ljudi koji vode klubove, a ne da zbog nekih, ne znam, struka, da, struka. Ne zbog neki, ne znam šta se desi, menadžeri, klub, neće da potpiše ugovor, imamo situaciju da godinu dana dečak ne igra fudbal. Imamo Kostu Nedeljkovića koji je projektovan, jel tako, kao neki wingback iz Crvene zvezde. Pixi je negde planirao da ga vodi na ovo evropsko prvenstvo. On 6 meseci otišao, jel tako, napravio jedan transfer u Aston Villa, 9 miliona eura. On ovih 6 meseci ne igra fudbal. Ja ne znam zbog čega. Šta se desi? Da li je to povreda? Dešavaju se neke stvari da mi u tom negde prelazu izgubimo tu decu koja su talentovana i negde gubimo te igrače da nemamo i sad na ovoj velikoj sceni, a druge reprezentacije imaju. Sad to je jako kompleksno pitanje i za nas trenere, i za stručni rad, i za ljude koji vode klubove, i za sve ljude koji su u fudbalu, da bi se uključili, da bi dobili igrača za reprezentaciju. Neko je tu krov? Ko je tu krov? Ko je najodgovorniji? Fudbalski savez Srbije? Pa ne može Fudbalski savez Srbije da bude u smislu... Pa klubovi, savez, to je sve usko povezano. Neko mora, onda je haos, jer nemoguće da nema... Pa okej, savez jeste, ali ti momci igraju u klubovima. Mi imamo Mihajla Cvetkovića, futbolera Čukaričko, koji je sad igrao na Evropskom prvenstvu, prošle godine za kadete. To je najtalentovanije dete u Evropi na toj poziciji. On ovih 6 meseci isto u svom klubu nije igrao. Da li je zbog povrede, zbog nekih stvari. Sad dođe na Evropsko prvenstvo, bude najbolji igrač na tom Evropskom prvenstvu. Daj da tom dečaku damo jednu podršku da bi sutra dobili igrača za reprezentaciju. Mitrović još 2-3 godine će da igra, je li tako? Pa treba neko da ga nasledi. Kao što je Jamal nasledio neko. Ne, vi ste se opravili, kao što je Williams nasledio neko. Šta je onda ta podrška? Šta treba da mu damo? Novac, uslove? Šta treba? Šta je to što fali konkretno? Ne, treba da postoji jedna komunikacija, treba da postoji jedna, i ako pričamo i o nekoj kritici, komunikacija u odnosu savez, klubovi, svi ljudi koji rade u tom sistemu. Znači, to je jedan haos. A ne mogu da kažem da je haos, samo da postoji komunikacija klub, savez, i da bi mi tu decu negde usmerili da bi im pomogli, a ne da kažemo ej, najlakše je nekoga otpisati, da bi im pomogli da izađu na pravi put, da bi reprezentacija sutra imala uspeh, da bi svi ljudi bili zadovoljni, da bi mi, nama je juče falio jedan gol, da bi sad bili nekoj, ne valja neka pretrana euforija. Ja sam 100% siguran, svi naslovi bi bili fantastični. Ja sam dao sad primjer samo jednog Koste Nedeljkovića, mi imamo problem tako nekih wingbackova, mi imamo juče Srđana Mijailovića koji je odličan igrač, ali to nije njegova prirodna poziciji. Imamo jednog dečaka 2005. godište. Sam te pitam nešto, toliko se priča o tome, ja nisam toliko stručan u futbolu, da su različiti igrači bili na pozicijama koje im ne pripadaju i da je to možda bio jedna doza problematike u igri naše reprezentacije.
znate šta, to je u odnosu na neki model igre, u odnosu na ono što selektor traži. Definitivno ovo evropsko prvenstvo nismo, ne mogu da kažem, nismo imali, dosta je bilo tumbanje, dosta je bilo igrača negde koji nisu bili na svojim prirodnim pozicijama. Jednostavno igram u tom nekom sistemu sa tri štopera, dva wingbacka, dosta je bilo negde promena. Negde smo, da, čestik, negde smo, sad sam slušao i kolegu Okuku, negde odustali od one svoje neke ideje koja je bila, ali tako, negde smo bili ofanzivni, naše opredeljenje je bilo negde na gol više. Ok, imali smo, dosta je bilo kritika i na račun selektora posle svetskog prvenstva da mnogo golova primamo. Onda je on juče dao jednu izjavu gde smo posvetili dosta pažnje tom defanzivnom bloku, ali smo negde izgubili u svemu tome neki svoj identitet. U neki identitet i ovi igrači koji su negde dobri na lopti, negde, jel tako, igrači koji su ekstra talentovani, kreativni, igrači koji su u boksu dobri od Tadića, Mitrovića, Vlahovića, nisu imali dobar učinak. Jednostavno, fudbal je jako kompleksan i ako pričamo i o toj defanzivi i ofanzivi, to je sve usko povezano i da bi napravio jedan rezultat mora sve da funkcioniše na pravi način. Kad su mladi ljudi u pitanju i ti fudbaleri koje treba pratiti, koji možda dođu kao neka nova nada i nova vodilja u našoj fudbalskoj, ko ti je bio dobar? Koga si video u okviru ovog evropskog prvenstva, a u našoj reprezentaciji da si rekao dobro, ovo je nada za... Pa ja sam video, mislim, evo sad ako pričamo, je li tako, Lazar Samardžić koji je 2002. godište na momente pokazao neki potencijal, ekstra potencijal, talentovan igrač, ajde, juče nije bio na nekom svom nivou, ali definitivno budućnost naše reprezentacije i našeg fudbala i verujem da je neko ko imaće teško breme da nasledi Dušana Tadića u nekoj perspektivi budućnosti, znamo šta je Tadić sve dao u reprezentaciji, ali ja stvarno verujem da mi imamo dobre, da imamo talentovane igrače, da treba da nastavimo ovaj neki put odlaska na velika takmičenja i da ne samo da kažem da verujemo. Juče je postojala jedna priča, mi smo se borili, mi smo dali maksimum. Ljudi, to se u fudbalu podrazumeva. I drugi se bore. U svemu drugom u životu. Da. I Gruzija se bori, i Albanija se bori, i ja nisam vidio, i Škoti su se borili, i to je nešto što je okej, temelj, ali to ne znači da ćemo ostvariti uspjeh. Postoji nešto i više od toga. Treba nešto i više od toga da bi neke stvari došle na svoje mesto. Opet sam vam rekao, kroz ovo moje iskustvo i u fudbalu i u igračkoj karijeri, ne volim da se pozivam na sreću. Imali smo sreće ili nismo imali sreće. Sreću treba zaslužiti. Dajemo primjer, jel tako? Imamo primjer Hrvata koji su dva puta, jel tako, četvrtfinale, polufinale, finale. Znamo kako su dolazili negde možda nekom srećom u nekom prethodnom periodu i evo dođe sad ova utakmica protiv Italije i negde ti se sve vrati. Jednostavno, to je život. Ja samo moram da kažem, ako i zbog čega, onda zbog njihove publike. Samo mislim da ono kako oni reflektuju taj svoj sportske stremljenja i to navijenje njih i Albanaca, ja stvarno prvi put kažem, je baš lepo što su im Italijani dali go. I dobro, sad... Da, pa dobro, mislim... A ne, ja mislim da to nije samo do navijača, stvarno. Evo, mi ovde u emisiji, kad je bilo svetsko prvenstvo, mi smo zdušno navijali za Hrvate. Čim smo mi ispali, mi smo sve vreme navijali. Ali onda se desi, ali to je i do komentatora tamo, to je i do sportista, to je i do... I onda se desi ta situacija da ti u stvari budeš diskriminisan od strane publike zašto ništa nisi zaslužio. To jest mi. Samo da pitam fazu kritike, jer me sad zanima, ok, naravno, vi vidite utakmicu na jedan način, gospodin Okuka na drugi, ne pričamo o meni i Bošku, nego ljudima koji znaju, koji su bili treneri i u Savezu, vi ste bili i u Fudbalskom savezu Srbije. Mene sad samo zanima, pošto ne bih da pričam u prazno, jel iz vašeg iskustva očekujete da će se ti konstruktivni sastanci dogoditi ili očekujete da ćemo se vaditi na lošu sreću i da će sve nekako proći i čekati novu sreću na sledećoj prilici? Ma mi to moramo da uradimo. To je obaveza. Znam ja da moramo, nego hoće li se desiti? Pa ja verujem da hoće. Ako hoćemo da idemo unapred, ako hoćemo da budemo uspešniji i kvalitetniji u nekom narednom periodu,
to moramo da uradimo. A hoćemo vi i ja, ja pitam da hoće oni. Pa ja verujem da hoće. Pa ja verujem da hoće, zato mi nije jasno. Opet pričamo o ljudima, o krovnoj organizaciji, postoje ljudi koji su kompetentni za to, ljudi koji treba da odgovaraju za te stvari. Jednostavno, jasno, po meni ovo, ne mogu da kažem, dobro je bilo, odlazak na Evropsko prvenstvo, Svetsko prvenstvo, ali smo očekivali svi više. Na kraju krajeva i ljudi iz Saveza su izašli sa jednim ciljem. Cilj će biti ispunjen ako prođemo u drugi krug. Dakle, ako dođemo do osmine finala. Da, drugu fazu. Da. Misliš da je bio penal, nije bio penal? Pa bio je neki kontakt, sad koliki je to intenzitet, da li je to intenzivno bilo, po meni je neki kontakt postojao sad. Vidjeli smo evropsko prvenstvo da je fudbal jako intenzivniji, da se pušta ta kontakt igra, da se ne sviraju lagani faulovi. I vi to misli, ja rekao ja stari. A ne mislim, nego vidim, tako da vidite i vi dobro. Definitivno bio je kontakt, sad koliki je to intenzitet bio, sad ne bih da ulazim u to. Je bilo nešto dobro u igri naše reprezentacije? A bilo je, znate šta mene negdje brinulo, pogotovo tih prvih 60 minuta, da mi nismo, opet smo pričali o nekom našem identitetu, da smo malo izgubili svoj identitet, ok, jako veliki ulog je bio. Nisu ni Danci bili na nivou. Nisu. Utakmica je bila, realno nije bila kvalitetna. Može se kaže drugačije, mi smo bili bolji, pa oni nisu mogli da budu toliko dobri kao što su bili. Pa, znate koje razlike, njima su dva rezultata odgovarala. I oni su definitivno imali svoj game plan da nas umire, da imaju jedan kontinuirani napad, posed, lagano, ne lagano, dobra su, kvalitetna su reprezentacija. Mi smo 60 minuta i realno bili u podređenom položaju, nismo imali ni jedan šut protivnički gol ka protivničkom golu i onda poslednjih 20 minuta kad smo definitivno morali da rizikujemo, ubacili smo 4 ultra ofanzivna igrača i na osnovu toga došli smo do nekih situacija gde smo definitivno mogli da rešimo. Dobro je negde, pogotovo tih poslednjih 20 minuta, negde kad je ušao, tako, ok, Tadić je ušao na poluvremeno, Sergej Milinković Savić, Jović, Vlahović, neki igrači koji su jaki na lopti, videli smo tu, možda da je to negde ranije da se desilo, verovatno bi dali gol, slušao sam i vas da je ostalo još 10 minuta, sigurno. Sigurno da je 100 minuta trajanje. Ne samo, sigurno išla utakmica u tom pravcu. Išla je, ali... Ok, i mi smo bili, mnogo smo rizikovali, ostavili smo prostor iza naših leđa da mogu i Danci da nas ugroze, a jednostavno to je u ovom trenutku naša realnost. Dobro, šta je tu je? Na vama je, da, kroz svoj posao i kroz ove komentare radite na tome da nekako ne zaboravljamo te mlade talente koji možda istih... Ako budete sastanak, javite nam. Da ona dobije da dođe tamo, nešto da ih posavetuje. Mislim, ona bolje zna od svih stručnjaka futbala. Ne nego da nam dođe čovjek pa da nam kaže šta je bilo o tom. Izvolite se, ne šalimo. Ili imate još nešto da kaže? Ne, ja samo jedan apel za sve nas koji radimo u futbalu i za sve ljude. Daj da se uključimo svi negde da radimo u interesu futbala, saveza, u interesu tih dečaka, u interesu igrača koji dolaze u nekom narednom periodu. Nije Srbija samo reprezentacija Srbije. Postoji i klubski futbal, postoji i ljudi koji vode futbal i treneri koji rade u njemu. U ovoj konstelaciji novca i interesa. Je li moguće da ta tvoja bajka ima happy end i živjeli su sreće do kraja života? Nema odustajanja. Boško, vidite, ja sam čovjek fudbala i ja verujem i stvarno, ako svi guramo u jednom pravcu, nebo je granica. Znači, guremo. I mogućnosti su, imamo velike mogućnosti, imamo jako talentovanih dečaka. Jako, i ne verujem i znam i radio sam u Savezu i sa tim momcima. Mi imamo dečake koji imaju kvalitet da u narednom periodu naslede ove igrače koji će polako završavati karijeru. I mi strateški moramo da izvučemo pouke iz svega ovoga i da podmladimo u nekom narednom periodu našu reprezentaciju gde imamo kvalitet. Pričao sam sad ovim nekim igračima, Jamal, Arda Guler, Kenan Yildiz, to su igrači koji su prolazili mlađe reprezentativne selekcije u svojim zemljama, oni su došli, igraju za reprezentaciju, mi smo pokazali u nekom prethodnom periodu na nivou mlađih selekcija da imamo igrača koji mogu da igraju. Dajte im opet prezimena, trojicu ste pomenuli.
Pa pomenuo sam od Koste Nedeljkovića, Mihajla Cvetkovića, Jovana Šljivića, Jovana Miloševića, Jovana Mijatovića. To su sve igrači negdje koji su došli do nekog seniorskog fudbala, ali u posljednje vreme su izgubili. Možda sam nekog preskočio, imamo još talentova. Matija Popović koji je otišao sad isto u Italiju iz Partizana, koji je bio jedan od najboljih igrača prošle godine na tom evropskom prvenstvu U17. To su sve dečaci koji imaju kvalitet, ne kvalitet, nego ekstra kvalitet da bi u nekom narednom periodu bili A reprezentativci i da bi se svi mi radovali zajedno. Da. Eto, imamo nadu. Ja uvek. Ja uvek. Bravo i hvala vam za to. Hvala vam puno hvala vama. Za ovaj razgovor. Imali smo potpuno drugačije namere, ali mislim da je ovo što smo rekli bilo najpotrebnije u ovom trenutku. Da postoje mladi ljudi, postoji nada, postoji talent, postoji sve. Sad je samo prilika da i iz ovog iskustva izvučimo pouku i nastavimo napred i dalje. Hvala puno. I da ono ti treba tu. Pa sad ne znam kako se ovo nastavlja, mi smo govorili istinu. Zašto male laži, little lies? Ja znam za bele laži. Bele laži su okej kad se muvaš sa nekim. Ali dobro, little lies with Fleetwood Mac. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.